Broj gazdinstva koji se otvaraju sigurno je mnogo manji nego što se gate domaćinstva. Na sreću imamo još pojedina sela i imamo subvencije državne i opštinske koje donekle očuvaju broj stoke, znači naš stočni fond. Bez tih subvencija, što opštinskih, što državnih, stočni fond bi nam bio jako brzo uništen. Broj krava u Pirotskoj opštini se zadnjih par godina drži na istom broju, znači možda ima odstupanja u par procenata, što je jako zadovoljavajuće. U razgovoru sa kolegama iz drugih opština taj pad je jako drastičan. Opština u proteklih godina je subvencionisala kupovinu junica, to je jako, jako dobra stvar. Takođe i kupovinu priplodnih ovaca, jagnjadi, koza i jaradi, što je jako povoljno. Država takođe subvencioniše matične krave, a od prošle godine počelo da se subvencioniše i sistem krava tela, znači to je reč o kravama koje se čuvaju slobodno i samo kad dovoljno da se otele, da se prijavi telenje i dobije se, mislim, 20.000 po kravi. A što se tiče ovčarstva, tu je situacija, pogotovo kozarstva, tu je situacija mnogo loše, beleži se baš drastičan pad broja koza. Ja mislim da odnos 2019-2020. da smo imali sigurno za negde za 20% manje koza. Kod ovaca je situacija malo blaža, ali beleži se pad koji je svake godine sve veći i veći. Nažalost, i naša sela su takva gde uglavnom prevladaju. Starostna struktura je dosta loša, negativna, znači to ljudi žive 60-70 godina u mnogim selima. Se dešava da nemaju ni jednu kravu, ni jednu kozu. Imamo par sela gde smo prošle godine ostali bez jedne krave, poput Mirkovaca i tako. Tako da, što se tiče poljoprivrede, ne vidim neku budućnost u našem kraju. Znači, bez obzira što i država i opština pokušava da poboljša tu situaciju.